obzirom da ste do sad učestvovali u ovoj manifestacijama, kako ste došli na ideju da baš vi organizujete ovo? Pa, baš tako kao što si rekao, s obzirom da smo već dobro povezani sa ovim momcima iz Srbi za Srbe i Trojka iz Bloka, s obzirom da ovde u dvorištu smo često, tu smo odrasli i znamo da ovde ima dobrih ljudi u kraju koji hoće da pomognu, tako da smo mi rešili da napravimo jedan dobar potpuno. Još jedan dan u kraju, da, tako da nema ovde voći. Mi smo obrli prase, ali dobro, šutiramo trojke, tako da je to dobro. Premestili ste blok u grad. Tako je. Pa, ovo je naš blok. Ovo je naš blok. Samo se zove stari grad. Ovde su sve nekako, kako bih to rekao, raketne baze između zgrada, tu su kod nas takvi štekovi, tako da je ovo jedan od tih štekova. I kakav je odaziv? Odličan, evo kao što viš možete snimiti, da, pogledajte, stvarno ima puno ljudi, ovo je fenomenalna slika i ja sam za sada prezadovoljan i presrećan. Evo kidaju trojke, momci vežbaju, spremaju se za finale, tako da. Da, to je to. I na koji način sve ljudi mogu da vam doprinesu, ako na primjer da šutiraju trojke? Mogu da kupe naš disk novi, mogu da pojedu nešto, agi pasti, 300 dinara, mogu da kupe ceđene sokove, tako da smo na sve moguće načine se potrudili da... Sve pare prikupljene idu da, u dobro tvoje. Da, svaki dinar ide, tako da smo ljudima koji možda neće šutnu trojku omogućili na drugi način da to pazare. A pošto smo čuli da će biti 20 nekog avgusta isto na Kališu, sa dosta poznatim organizovanom manifestacijom, da li ste vi u toj priči? 29. avgusta? 28. avgusta. Mi smo 29. 26. To je 26. avgusta. Da, ne znamo, nismo čuli za to. Ne znam, nisam čuo, ali verovatno trebalo bi neko da nas zove. Nije ni bitno, možda i neće, jer mi 29. avgusta imamo naš koncert. Zakazan, tako da... Eto, imamo ekskluzivne informacije. Imate ekskluzivne informacije. Evo, 29. mi zbunjujem malo, rekao, šta sad? Barutana. Okej, pisat ćemo na MyPimple, to piši. Hvala vama. Hvala vama.